Dobro jutro, poštovani saborci, poštovani pratioci. Moje ime je Milina Dorić, ja sam zamenik predsjednika pokreta Živim za Srbiju. Kao što znate, ovih dana, što ste čuli vezano za medicinske radnike, sve više i više traže od medicinskih radnika da se vakcinišu. I to nije izolovan slučaj. Ono što se pre toga isto što ste čuli jeste da se to dešava i u vojsci pa i u policiji, a nama se javio dečko 1999. godine rođen, on je u Požarevcu na obuci i radi se o tome da ga gotovo svakodnevno, ali svakodnevno, dakle traže od njega da se vakciniše i ne samo od njega, nego od svih onih koji nisu vakcinisani. U pitanju je 10 momaka, dakle njih, pored njega, dakle još 10 momaka, dakle njih 11 se drže zajedno i rešeni su u toj odluci da se ne vakcinišu. Ono što je isto bitno da vam kažem jeste da u njegovom vodu od 26 tih momaka na obuci, da kažem vojnika, samo se on nije vakcinisao, svi ostali jesu, a od 90 vojnika koliko ih je prešlo u Požarevac, dakle radi se o centru za obuku kopnene vojske i kasarne, dakle u Požarevcu, dakle od njih 90 vojnika koliko ih je prešlo u Požarevac, njih 11 nije vakcinisano. Ono što je karakteristično i što se dešava već, da kažem, danima unazad, oni su položili zakletvu, čini mi se, pre nekih 2-3 meseca, ali nisu pušteni kući od onda. Rečeno im je da moraju da se vakcinišu, pa tek kada se vakcinišu da će moći da odu kući. Takođe, nemaju ni posete, dakle i posete su im zabranjene, upravo iz ovog istog razloga, zbog toga što nisu vakcinisani. Dakle, neće da ih puste kući, neće da im dozvole posetu i mi smo, dakle, pokret Živim za Srbiju uputio im je opomenu pred krivičnu prijavu i tužbu i to im je stiglo u nameri, dakle, da prestanu, apsolutno odmah, sa takvim ponašanjem, zato što je to uzurpiranje osnovnih ljudskih prava, pravo na slobodu kretanja, zatim, vi znate po ustavu da svaki čovek ima pravo na nepovredivost telesnog i psihičkog integriteta, tako da sve ove pretnje, ucene ne mogu da prođu, odnosno moraju da budu sankcionisane. Takođe u toj krivičnoj, odnosno u toj opomeni smo napisali takođe da ćemo se obratiti tužilaštvu i to će svakako se danas desiti, dakle tužilaštvo, više javno tužilaštvo mora biti obavešteno o ovom, da kažem, bezakonju. I sramota je šta rade. Dakle, ono što mi moramo da napomenemo u cijeloj ovoj priči jeste da se ovo dešava i pacijentima, i lekarima, i medicinskim sestrama, ali da vam baš neko svakodnevno, ali gotovo svakodnevno govori da trebate da se vakcinišete i da morate to da uradite i da ukoliko to ne uradite, da nećete imati osnovna prava koja vam pripadaju, to je zaista monstruozno. Ne znam da li treba svi da odemo ispred te kasarne, pa da postrojimo te tamo nalogodavce i da ih pozovemo na odgovornost ili šta, da kažem, šta očekuju da će dobiti, da će postići tim što ovo sve rade. Naravno da smo obavešteni o svemu ovome i naravno da ćemo i dalje reagovati, takođe pisat ćemo i ministarstvu, ali i svim institucijama, dakle kako domaćim, tako i međunarodnim. Takođe, isto postavlja se pitanje da li će ovo isto da rade i trudnicama koje dolaze da se porode, da li će ovo da rade i deci koje dolaze na bolničko lečenje i kako je ovo iživljavanje i maltretiranje. Dakle, ovome se mora pravnim putem stati na put. Vi znate da smo mi kao pokret Živim za Srbiju pisali do sada već dosta tih zahteva za pristup informacijama od javnog značaja i nama je rečeno da je vakcinacija neobavezna i da svako ima pravo da bira da li će da se vakciniše ili neće. Međutim, kao što vidimo, stanje na terenu je totalno drugačije. Dakle, dok oni govore kako je vakcinacija neobavezna i kako svako ima pravo da bira da li će da se vakciniše ili da se ne vakciniše, mi situaciju na terenu imamo ovakvu, dakle da se momci iz kasarne ne puštaju kući i da se ne puštaju, dakle, da im dođe poseta, upravo zbog toga što nisu vakcinisani. Vi svakako pratite rad pokreta Živim za Srbiju, mi ćemo vam se obaveštavati o svemu dalje što se bude dešavalo. Ono što ste verovatno čuli pre neki dan, Marija je snimala intervju sa onim dečkom vezano za onaj slučaj što nisu hteli da mu urade hemodijalizu zato što nije donao negativan PCR test, odnosno zato što se nije vakcinisao i moram, eto, da kažem da
pohvalim sve nas, dakle Pokret Džim za Srbiju i sve naše saborce, iz razloga što smo zaista uspeli u toj jednoj borbi. To je jedna mala bitka dobijena, ali u svakom slučaju to je jedan siguran put da se dobiju sve ostale bitke u ovom, da kažem, stanju bezakonja, kada vam se najosnovnije ljudska prava otimaju i oduzimaju. Hvala vam na pažnji i ja vam se uskoro javim sa novim informacijama. Prijetan dan, doviđenja.